Ova kompanija se zove Silver Bay Seafoods. Ima svoje postrojenje u nekoliko gradova na Aljasci. Prilično je ozbiljna kompanija, velika i stvarno sve što su obećali, sve su ispunili i prilično su profesionalni, tako da sam veoma zadovoljan. Pa kompanija je osnovana 2007. godine. Prva fabrika je bila u Sitki i onda su vremenom rasli. Danas kompanija ima 5 fabrika u 5 različitih mesta. Jedna je od vodećih za preradu ribe na Aljasci. Ona je u vlasništvu ribara, oni su osnivači i oni su, mislim, 80% većinski vlasnici te kompanije. Ne razlikuje se nešto preterano od naših nekih kompanija koje se bave istim poslom, preradom hrane i proizvoda za jelo. Odlično, ispoštovali su svaki dogovor, ni manje, ni više para, tako da je bilo sve kako treba. Bitna je organizacija, bitno je biti dobro organizovan, znači da se vreme što manje troši, da se bude dobro oko tog ustajanja, da se ustaje što pre iz kreveta, da se kreće, znači odmah se kreće na doručak, ako je A smena, onda je doručak i nastavlja se odmah za fabriku, posle imamo znači na 15 minuta pauze, na 4 sata po 15 minuta, svakih 8 sati, pola sata radi. Ja sam radio u prvoj smeni, znači A smenu, i od 6 je ona počinjala, trajala je do pola 11 uveče. Znači, kad je trajala 16 sati, na svakih 4 sata je bila pauza od 15 minuta. Pre toga, naravno, ustanem, idem na doručak, zatim posle opet ide pauza na 4 sata i sve tako. Prve godine kada odete, onda niste baš najbolje upućeni u sve to kako to izgleda i kako to možete, jednostavno ne možete tako nešto ni da zamislite. Ništa slično tako sigurno niste radili ovdje u Srbiji. Tako da bilo kakvu sliku o svemu tome da stvarate, jako je teško, najbolje je da to ostavite kada stignete tamo i da jedan dan, naravno, bit će vam teško prvih par dana, ali bit će vam mnogo lakše kada sve to vidite. Naravno, tu su i ljudi koji su već bili tamo i koji mogu svojim savjetima da vam mnogo pomognu svemu tome. Naravno, iz tog razloga je i sva ova priča i odlazak preko neke od agencija gdje možete da saznate sve ono što vas očekuje tamo. Kad se ustane, prvo se ide na obrok pre smene, onda se radi se 4 sata, pa se ide na pauzu, pa opet 4 sata, pa pauza za ponovo obrok, pa 4 sata, pa pauza, pa opet to i na kraju se ide na sljedeći obrok i spavanje. Kad ustaneš, prošetaš se do fabrike, onda radiš dok ne legneš, onda legneš, pa ustaneš, prošetaš se do fabrike, radiš, pa legneš i tako za jedno 3 mjeseca odeš kući. Radi se stvarno naporno i vredno, ali ceni se trud za razliku od, naravno, firmi kod nas, ovdje naravno se ne ceni ništa, tako da... Pa u početku prvih nekih 2 nedelje zna da bude naporno dok se čovjek ne privikne, dok ne navikne svoj organizam na taj režim rada. Znači, radni dan kreće sa obrokom u zavisnosti koja ste smena, da li je to doručak, ručak, večera. I radi se u zavisnosti koliko ribe stigne taj dan. Znači, to može da bude svega 2-3 sata, a može da se radi i 16 sati po nekoliko dana u kontinuitetu. Moja smena je bila C i počinjala je u 10 uveče, završavala se oko pola 3 popodne, znači to je 16 sati. Ja sam radio noću, međutim tamo je ceo dan, tako da je baš, nemaš predstavu u stvari koje je doba dana. Bukvalno se radi 16 sati je kontinuitet, međutim ako se oduzme pola sata od obroka i pola sata posle, tu se skupi otprilike oko 17 sati, tako da je 6 sati ostalo za san. Kada se radi puna 24 časovna proizvodnja, vama je smena 16 sati, spavate 5 do 6 sati, srećni su oni koji spavaju malo duže, imate vremena za obrok, idete da radite, pauze koje su na svaki 4 sata, obroci, sasvim sve normalno, dinamika, vrlo brzo uđete u sve to, poštuju se pravila su tu da
strogo definisana, jednostavno idete po tim pravilima i nemate nikakvih problema. Samih 16 sati je naporno inače, ali nije toliko, navikne se čovjek na sve. Nije neka razlika, mislim 16 sati, 16 sati. Pa treba da shvate ozbiljno, težak je rad, naporno radi se dosta i u principu sve je u glavi, ništa nije neizdrživo, samo da se pripremite za težak nije toliko fizički, psihički najteži rad, zavisi od koje pozicije, ima i fizičkog rada, ali i sve može da se izdrži. Ja sam zadovoljan ostvarenom zaradom. Iskreno očekivao sam manje novca, ali nismo očekivali da toliko radimo, dosta smo radili po 16 sati i zato se i zaradilo malo više nego što smo očekivali. S obzirom da sam već bio 2010. znao sam otprilike koliko ću da zaradim i svojom zaradom sam zadovoljan zato što sam prošle godine bio više plaćen u odnosu na 2010. Ta minimalna zarada je povećana zakonom. Zarada isključivo zavisi od onoga koliko bude proizvodnje, tako da može da se desi da bude slabija sezona u smislu ulova ribe, tako da neće moći biti možda svakog dana 16 sati, ali fabrika se razvija i mnogo ima više i odeljenje i više radnika, sve više i više svake godine, tako da je i njima u interesu da ima što više radnih sati, kao i nama, tako da mislim da će biti naravno super kao i ranije. Neki savjet moj iz tog nekog dugogodišnjeg iskustva koje imamo u radu tamo je da ne pravite neku veliku sliku o tome i ne sanjate o nekom velikom novcu, nego jednostavno da odete tamo, da radite, da se trudite, da radite što više sati i na kraju sezone uzmete sav taj vaš novac koji ste zaradili i potrošite ga onako kako ste želeli. Ljudi misle da se zarađuje više kad se svede posle na papir i kad se oduzmu takse i sve što se da državi, aljasci i uopšte taksa federalna. Onda se svede na neki račun. Mi smo prošle godine bili samo 45 dana, tako da otprilike ja sam zadovoljan. Ja sam očekivao lično manje para, jer nisam očekivao da ćemo toliko raditi. Znači, ja sam očekivao 16 sati, ali ne 5 ili 6 nedelja koliko smo već radili. Pa, to su neke srednje veličine, pink losos. Ja nisam radio sa svežom ribom, radio sam u case-upu sa smrznutom ribom. Prerađuje se losos i razne vrste lososa i nije ništa komplikovano, znači sve je lako da se nauči, objasni. Svako živi svoj san. Nadam se da niste sanjali da radite na Aljasci u fabrici za preradu ribe 16 sati, tako da sigurno nije hollywoodski film, ali svakako je nešto gde možete da vidite nešto potpuno novo i da naučite mnogo stvari na tako jedno mesto. Konkretno riba stiže s brodova, znači mi nemamo ništa s tim. Naše kad stigne onda ide u popavanje preko pumpi i onda ima taj sorting tank. Iz sorting tanka ide u stvari u tankove koji su već sortirani. Posle se nastavlja na bučere gde se seče glava i onda riba ide u preradu. U sitki postoje dve opcije, ili riba ide u keneri, znači konzerviranje, ili ide u frižider, iz frižidera ide u case-up, iz case-upa u loading dock i onda iz loading docka, onda to je završen proces. Pa nismo, svi smo isti, znači isto smo plaćeni i u istim uslovima radimo, isti posao obavezno, tako da je poslodavac fair i korektan, bilo da ste Amerikanac, Srbin, Bugarin ili neko drugi. Znači, ako imate neki problem, uvijek možete da im se obratite, rešava se u najkraćem roku. Ako ste vi fair i korektan radnik, i oni će biti isto tako prema vama, znači nikakvih problema nismo imali s poslodavcem. Diskriminacije nema, apsolutno nikakve, tako da su skroz korektni, sve nas gledaju kao jedne prosto od radnika. Ja sam imao izuzetno pozitivne iskustva jer sam na osnovu više odrađenih sezona, velikog broja radnih sati, dobio i solidnu poziciju i povišicu. Svako radno mesto ima svog lida, što znači ima čoveka koji vodi tom smenom za taj deo gde radite, tako da ste vi u stalnom kontaktu sa njim.
naravno da vas obilaze i druge više funkcije, znači u fabrici, tako da u principu prilično su profesionalni. Fabrika radi 24 sata, znači imaju 3 smene, radi se non stop, zavisi u kojoj se smeni. Kad ima posla, a ima ga, tokom većeg dela sezone radi se po 16 sati, što znači 8 sati regularno, 8 sati prekovremeno. Tako da plaćeno je sve prekovremeno i to je i pointa. Trebalo bi da se radi, znači 16 sati je dogovoreno već i na samom početku su nam to rekli, ko ne može to ne treba da ide jer samo ulazi u problem, njima treba i ljudi koji su spremni da rade. Sad, da vi dođete tamo da radite 8 sati i da više nećete, on automatski nema nekog da pokrije tu poziciju. Znači, ceo život na Aljasci se u stvari svodi na posao, na zaradu i na to kretanje, recimo, 2 kilometra. Pa postoje naravno i pauze. Između pauza za obrok takođe postoje i pauze za neki, da kažemo, break u smislu užine, da se popije kafa, da se neko osveži. Naravno, u zavisnosti od situacije trenutne na traci brzine proizvodnje može da se ode do toaleta, da se neko osveži, umije, ako mu se baš preterano spava. Znači, prosto humani su uslovi rada, ali pre svega se radi, to je proizvodnja, to je traka, jednostavna linija. Mora da se bude spreman da se izdrže fizički, da kažem, taj 4x4 sata dnevno da se odradi. Zavisi u principu. Kod mene u warehouse-u imali smo možda minut vremena kad nema toliko posla, kad ima posla stvarno nema vremena, pokretna je traka. Mi smo mi smo kraj fabrike, tako da ako se to ne uredi, to pada na pod, a to ne sme da se dešava, tako da desi se da može minut da se preda. Pauze imamo zagarantovane pauze svaka 4 sata, bilo da je to pauza za obrok od pola sata ili pauza od 15 minuta za kafu, cigaru, šta kome treba, a u svakom slučaju, u svakom trenutku, svako od nas može da ode, da zatraži, da kaže moram da odem u toalet ili treba mi minut odmora i poslodavac ispoštuje to, uvek nađe nekog da vas zameni tih par minuta. Hrana je raznovrsna, dobra je hrana. Znači, dosta vode u kompaniji računa da radnici budu dobro nahranjeni, što bi se rekao, zato što je veoma bitno da dobra ishrana zbog teškog rada. Smeštaj isto dobar. Ja sam bio u dvokretnoj sobi sa cimerom i sve je bilo čisto. Zavisi naravno po sobi su, kao što su oni već malo pre rekli, od dvokrevetnih pa do možda čak i osmokrevetnih. Mi smo bili od dvokrevetnih do šestokrevetnih, što znam. Obično, nisam imao iskustva da sam bio u sobi sa ljudima koje ne poznajem, tako da jednostavno sve funkcionisalo super, ali bude i različitih i nacije i svega, opet mora da bude i tolerancije, ali je jedna praktična stvar da kada se radi 24 sata dnevno, ti često te cimere nikad i ne vidiš, jer dok ti spavaš, oni rade i obrnuto, tako da ti malo ne svejedno s kim su sad. Što se mene tiče, sve je bilo okej. Mi smo bili u dvokretnim sobama, to je sve pokriveno Wi-Fi-em, imate sve što vam treba, poprilično je okej, nema to šta, ima laundry tamo, služba, oni peru, sve, nema tu problema. Možete poneti jednostavno sad neki smart telefon, sasvim dovoljan. U svim fabrikama postoji Wi-Fi koji ljudi mogu da koriste neograničeno, nema nikakvih ograničenja, ništa ne moraju da kupuju, da plaćaju, to je u svim fabrikama potpuno besplatno i ljudima dostupno. Možete na taj način da se čujete, uvek je savjet, Viber, WhatsApp ili sve neke opcije koje postoje putem mreže interneta. Tiče toga što se tiče hrane, kantina je u sklopu fabrike gde obezbeđuje 3 obroka dnevno, ali vi u svakom slučaju, u svako vreme možete dodati tamo, napravite sebi neki sendvič, popijete kafu ili bilo šta drugo. Hrane ima jako mnogo, znači svaki obrok ima po 10 vrsta jela, gde vi možete da birate šta hoćete da jedete i koliko hoćete da jedete. Niste ograničeni.
šorcevi, majice, kupaći kostimi, to je izuzetno preporučljivo se nosi. Posle Aljaske ako idete na Havaje, ali ako dok radite tamo, moramo malo da osvežimo intervju. Ali na Aljasci, realno, što više ljudi nose babine pletene džempere, 300 kilograma i onda ne mogu da hodaju u tome na poslu. Što više tankih, slojevitih stvari koje održavaju temperaturu, jer u fabrici nije minus 15 kao što se misli, prosto neka temperatura u plusu je. Hladno je, više hladno, da kažem, kad radiš ceo dan imaš osjećaj kao da si stalno, da ti prolazi voda kroz rain gear, zapravo ne, nego jednostavno vlažna je sredina i to je više malo u Braziliji. Pa temperatura varira, znači od nekih 15 do 20 stepeni je, da kažem, neki prosek. U gradiću Sitka fabrika se nalazi u zalivu Silver Bay, tako da u većini dana je kiša i oblačno tmurno vreme, ali ima sunčanih dana gde je temperatura jako prijatna, da su mi non stop u letnjoj garderobi, ne treba nam kabanica, ne treba nam ništa, ali u ostatku sezone je uglavnom kiša i svako ko ide treba bi da se pripremi za takve uslove. Sad u zavisnosti gde se nalazi fabrika, ako je baš na severu Aljaske, tu dan traje i po 20 i 20 više sati, tako da jako malo ima noći, ali verujte, to vama neće predstavljati nikakav problem ako razmišljate o tome da li ćete moći da zaspete ili ne. Vi kada završite smenu od 16 sati, sigurno vam neće predstavljati problem da li je napolju dan ili noć da zaspete i da se odmorite. Ne, pa kao što je rečeno, mora da se radi svih 7 dana u nedelji, jer riba diktira radne dane. Tu nema neradni dan i to fabrika nestaje, oni pecaju non stop i donose ribu. Tako da, jedini slobodan dan je kad nestane ribe, a to se ne dešava. Ima slobodnog vremena samo kada se ne radi 16 sati. Kad se radi 16 sati nema vremena za slobodne aktivnosti, kad se radi 8 i 12 naravno da ima. Prošeta se malo do grada, tamo do prodavnice, sedne se malo odmori. Ima vremena. Redovna plata svake 2 nedelje, dolazi paycheck i oko toga ne treba ništa da se misli. Ja sam ostao samo 2 dana u Sijetlu, tako da, eto, vidio sam Sijetl. Posle radne vize malo, jer ako je duga sezona radi se maltene do negde 10. septembra, već oko 15. se prilike vraćamo. Tako je to neki mali period, na J1 vizama ima ovde ne preterano. Nisam putovao, ja sam samo obišao Sijetl na 2 dana jer sam morao da se vratim kući zbog posla. Inače imao sam vizu možda još nekih 10 dana i mogu sam da iskoristim, ali zbog posla nisam uspeo. Najpre, ove godine se ljudi iz agencije United baš trude da ljudima predoče i da baš slikovito dočaraju kako to tamo izgleda. Eto, iz tog razloga mi sada i dajemo ove intervjue i gledamo da ljudima što bolje pojasnimo kako to sve tamo izgleda. Stvarno gledaju da do detalja objasne ljudima, ali ljudi moraju da budu svesni da oni su ovde u ovom programu apliciraju ljudi koji su stariji, odrasli, moraju da budu svesni da će i oni morati nešto da odrade. Jednostavno ne mogu da prihvate, ne može niko odavde iz Beograda da vam reši neku situaciju u Sijetlu. Jednostavno morat ćete i vi da izađete iz vaše hotelske sobe, da odete do Federal Buildinga, da aplicirate za socijalni broj. Jednostavno, sigurno dobit ćete informacije o tome gde se nalazi zgrada i način kako da dođete do nje, ali jednostavno to su stvari koje ćete morati sami da odradite. Neće niko sad doći da to odradi za vas. Pa ne, sve je bilo kako treba, ispoštovali su sve. Znači sve je bilo super. Nemam nikakvih zamirki, nemam primjedbi, stvarno nemam ništa. Previše su lepo objasnili, previše su lepo napisali, ali moraju da znaju da ljudi ništa ne čitaju i da džabe to što su pisali, kad ljudi samo vide naslov i vide $15.000 za 3 meseca, da mora ponovo da im se objasni. Ali to nije do agencije, to je do nas, jer mi smo takvi kakvi smo i šta ćemo.